Privredni subjekti koji ispunjavaju kriterijume propisane programom mogu da ostvare finansijsku podršku u vidu bespovratnih sredstava u iznosu do 20% u zavisnosti od iznosa investicija. Pravo da konkurišu imaju mala i srednja preduzeća i preduzetnici. Program podstiče i finansiranje mladih preduzetnika u procesu samozapošljavanja, starosti od 18 do 35 godina, žene preduzetnice, preduzetnike koji se bave agrarom. Ukoliko privredni subjekti već posluju u trenutku podnošenja zahteva, ne mogu da budu firme koje rade već 24 meseca. Da bi stekli pravo da konkurišu, podnosioci zahteva treba da se prijave za učešće u programu petodnevnih obuka filijala Privredne komore. Na raspolaganju su dve vrste kredita, investicioni u iznosu do 3 miliona i 600.000 dinara i operativni za pokrivanje troškova poslovanja u iznosu do 1 800 000 dinara. Šta ovaj značajan program Vlade Republike Srbije nudi? Nudi pre svega značajna finansijska sredstva za započinjanje ili realizaciju poslovnih aktivnosti po povoljnim uslovima od strane komercijalnih banaka koje su partneri realizacije ovih programa. Nudi mogućnost dobijanja grantova, dakle bespovratnih finansijskih sredstava i konačno nudi od strane Privredne komore Srbije podršku u delu pripreme biznis planova kao i mentoringa. Šta to znači? Po započinjenju i realizaciji poslovnih aktivnosti podršku Privredne komore Srbije u realizaciji planiranih aktivnosti. Oni tokom 5 dana rade kompletan biznis plan sa svim finansijskim analizama, uradiće finansijske projekcije, ali osnova jeste da za tih 5 dana procene kroz finansijske analize, da procene isplativost svoje ideje pre nego što uopšte se opredele za odlazak u neku od partnerskih banaka. Informacije o zahtevima banke dostavljaju Kancelariji za javna ulaganja koja donosi odluke o prihvatanju ili odbijanju zahteva, a taj dokument se upućuje fondu. Prvog dana petodnevne obuke prijavio se veliki broj početnika u preduzetništvu sa područja Šumadije i Pomoravlja. Udruženje Putokaz Kragujevac je organizovalo seriju obuka za nezaposlene lica, ali i za one koji rade, a nastoje da pokrenu sopstveni biznis. Naš sledeći korak upravo jeste ovo što se ovde danas dešava u Privrednoj komori, a to je da povežemo ljude koji nastoje da se zaposle, da pokrenu sopstveni posao sa institucijama koje mogu da im pruže savjetodavnu i finansijsku pomoć. Osnovni cilj programa je podsticaj osnivanja novih preduzeća. Bespovratna sredstva mogu značajno da pomognu jer je reč o maksimalnih 20% od kredita, odnosno 360.000 dinara. Vlada Republike Srbije kroz program namerava da ojača privatni sektor i u njemu posebno domaće preduzetništvo, odnosno mala i srednja preduzeća, i kako bi se za samozapošljavanje ohrabrio što veći broj mladih građana.